Nedavno mi je izašlo na Instagramu, kaže ne boj se renovacije od 2 nedelje jer ta 3 meseca će ti biti najboljih 6 meseci života. Također mi je izašlo, ne boj se da uložiš 5.000 u renovaciju jer tih 20.000 će ti biti najbolje potrošenih 50.000 za renovaciju. Idemo u video. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Pretpostavljam da ste iz uvoda u video shvatili o čemu se radi i o čemu danas pričamo. Pričamo o tome došlo je vreme da se računi svedu. Ja sam se pripremala za ovaj video, nisam sad nešto dugo, ali kao što vidite račune morala sam da razvrstavam šta je zašta i da eto čisto prođemo kroz neke troškove koje smo mi imali do sada u renovaciji ili adaptiranju ili ne znam kako to da kažem naše kuće. Ja ne volim da kažem sad renovacije, ali to su nisu osnovne stvari, ali pa ajde kažemo adaptacija ili ti osnovne stvari za useljenje u neku kuću i ono što je bilo baš, što kažu narodski, stani pani da se uradi u kući. Pričali smo o tome da ćemo raditi ovaj video i pitali ste, neki od vas su pitali koliko ste potrošili i koliko ste uštedeli. Ja ću se danas bazirati samo na one najveće stavke koje smo do sad radili, to su negdje krečenje i stavljanje podova, pa sam tako izvukla koliko sam uspela da nađem i da se snađem. Vidite da ovdje imam baš dosta računa, a na računima nekad ni ne piše šta je, ne mogu ni da provalim koja stavka je u pitanju, šta smo kupovali, ali sam onda išla, kucala bar kodove, pa gledala i tako, uglavnom snašla sam se. Nije sve obuhvaćeno u ovim računima, ali otprilike to su neke sitnice koje nisam sad računala, da li smo dokupili valjak ili 2 četke ili tako nešto, jer to stvarno ne mogu sad da idem stavku po stavku za svaki račun, baš da pregledam ono što ne znam šta je, tako da ovo su neke krupne stvari, a mislim da će vas ušteda iznenaditi i mislim da nije ništa posebno teško da sami uradite ovakve neke stvari, ne trebate biti neki poznavaoc krečenja, dobro za podove možda manje više, ali na YouTube-u ima sve šta i kako da se radi, tako da mislim da svako može to sebi da priušti, da sam kreči i ispostavlja podove na svojoj kući. Ništa, onda ajde da krenemo od... Ajde, i tu budi. Krenut ćemo od krečenja i onoga šta smo mi kupili sve, da bi okrečili. Imamo onu sprejer mašinu koju smo morali, bilo nam je neophodno da kupimo, jer su plafoni kao španski zid, oni to zovu ovde popcorn ili ti kokice plafon, koji je jako stari, ko zna koliko puta je već farban i ako krenete valjkom, on krene da se odvaljuje, tako da je sprejer bio neophodan što se tiče plafona. Što se tiče zidova, da li nam je pomogao i jeste i nije, vežbali smo se, nismo bili iskusni, tako da negde imamo više ja nego Sloba curenja po zidu, koje ćemo naravno prepraviti u dogledno vreme, ali bitno da je sve okrečeno. Sprejer je koštao $320. To je neki, mi kad smo kupovali tako te alate, gledali smo da ne bude sad ni nešto najskuplje, a da nije ni najjeftinije. Znači da bude taj neki prosek, onaj srednji. Znači sprejer $320, naša greška je bila što vidjeli ste boje zidova kako su bili tamni i plavi, pa neki više ne znam koje su boje sve bile, što nismo prvo krenuli sa jednom rukom primera, pa onda tek farbu belu, to smo tek posle provalili, ali smo svejedno umjesto primera koristili farbu. Cena primera i farbe je tu prilično ista, čak je primer jeftiniji nego farba, ali radi bolji posao. Tako da vam je tu bio možda taj promašaj, možda bi to bolje bilo sve da smo tako odmah uradili, ali nebitno, ispalo je dobro. Primer smo kupili samo jednu veliku kantu i to smo platili $210. Ovdje sam napisala za rolere $12, ali to je, znam da je to samo set od mala 3 rolera koji su jako dobri i oni su nam jako pomogli što se tiče ivice, čak ste mogli i bez četke da izlačite ivice, četkom, Slobo malo četkom, ja malo rolerom, ali to je bilo i više za rolere i za četke, ali ja sam napisala $12. Farbe smo potrošili do sada, mada imamo još podrum nismo završili sa krečenjem, 4 velike kante farbe i to smo platili $860 i uzeli smo za početak malu farbu
$73 i ja mislim da sam propustila jednu veliku farbu, one beher boja, ili ber, ili kako god da se kaže ber, ajde da kažem ber, pošto je medved nacrtan, znači to je sigurno još nekih $200. Uglavnom, suma sumarum, ja sam napisala ovde da smo za materijal i sa ovim sprejerom za krečenje potrošili $1.500. Neka dodamo tu još jednu kantu farbe koju sam ja preskočila, to je znači $1.700, da kažemo, dolara, to neka bude sve sa taksom, ja sam malo zaokruživala, tako da znači materijal je bio $1.700, u tih $1.700 ulazi i ona sprejer mašina za krečenje. Što i jeste loše, nije loše, da kažemo da je to možda slobina dvonedeljna plata, otprilike. Samo za materijal. Sami smo krečili i radili sve, a da smo zvali majstore ili majstore za krečenje, koliko sam ja ukucala na Google-u i izašao mi onaj AI predlog, za krečenje bi nam naplatili između $5.500 i $8.300. Zato što ja ne znam sad tačne dimenzije zidova, nisam ukucala tačno, ja sam ukucala otprilike površinu kuće i manju sam površinu stavila nego što je naša kuća sa sve podrumom i ovde, ali u podrumu recimo nema plafona da se kreće, glavnom, i to varira i od toga da li se ide iz tamnije u svetliju boju. Ako se ide iz tamnije u svetliju, onda znači mora jedna ruka više, da li je primer ili farba, znači najmanje 3 ruke, kao što smo i mi radili. Tako da je tu ušteda između $5.500 i $8.300, ali neka kažemo da je $5.500 ušteda, a je ono najniže. Da smo ostavili u džepu za ovih $5.500, majstore bi znači morali da radimo mesec dana i Sloba i ja da platimo samo majstore. Bilo bi valjda dovoljno, otprilike, pa bilo bi. Tako da, kad bi ja to, mislim, oni bi završili posao ranije, za 2-3 dana, sve jedno. Ali treba zaraditi tih 5.500 do 8.300. To je što se tiče krečenja. Što se tiče stavljanja poda, videli ste ko je gledao video, koji smo laminat uzeli i koji smo uzeli ono što ide ispod laminata. Gledali smo da bude i zvučna izolacija, ispod je parket bio, koji dali ste predlogi da se parket ishobluje, da se on obradi i da ostane. Nije bio, jer je bio mnogo jako suv, tako da nije moglo da se spasi ili da može da se spašava, izašlo bi to kod Svetog Petra Kajgana. A nije neki sad parket, da kažem, da je meni vau i lep, da bi ga obrađivala i sačuvala. Tako da za laminat, za postavu koja ide ispod laminata, videli ste svi. Ako niste videli, nađite naš video gde stavljamo laminat, da vidite šta je u pitanju, ili gde kupujemo laminat. I one tranzicije, to jest prelaze iz sobe u sobu, koju mi nismo pravili, ali će nam svakako trebati, jer imamo prelaz iz kupatila gde su pločice. Tu samo jedan prelaz imamo. Na spratu dole imamo u Teodorinoj sobi prelaz, isto su između pločica na laminat. I imat ćemo prelaz još kad budemo radili, imamo još 2 sobe da uradimo sa laminatom, male sobice, to nije ni dan posla, tako da tu ćemo isto iskoristiti. Mislim da ćemo sve iskoristiti, svakako nekada nek stoji. Znači, laminat, postava i te tranzicije smo platili $4.770. Da li ćemo imati ekstra, još uvek nemam predstavu, trebalo bi da bude nešto malo, ali neka stoji za svaki slučaj. Ja sam ovde stavila $38 za neke kao, to su oni spaceri što idu do zida, pa onda onaj čekić, ne čekić, nego onaj blok što se udara laminat da se nabije i ostalo, sitnica neka. Onda $210 smo platili, mi to ovde zovemo, to se zove četvrt kruga. Mogla sam i doneti jednu, nemam sad ovde nijednu, kao lajsnice, pošto ste videli da nismo skidali parket. Preko njega smo stavljali laminat, samim tim morate da ostavite laminatu mesta da diše do zida, ne ide skroz do zida, on mora da diše, da se širi, da se skuplja u zavisnosti od temperature i vlage i onda morate to pokriti nečim. Tako da smo uzeli te lajsnice, to je kao četvrtina kruga, tako izgleda, koje se stave u ćošak i njih sam platila $210. Gumeni čekić $12 i da kažemo potrošnja testera sa kojim smo sekli, ja sam
u stvari ja nisam ni sekla ništa što se ovde kući tiče laminata, sve to Sloba je išao i sekao. Ona ubodna testera i Sloba je kupio onu, ja ne znam kako se zove, ona cirkularna, ona ručna što seče, što ide u krug, i na te testerice i testere smo potrošili recimo $100. To je otprilike. I to nas dovodi do cifre $5.130 koje smo mi uložili u materijal i alat da bi stavili podove. Zastala sam zato što, a kad kažem alat, to ćemo obuhvatiti malo kasnije, šta smo recimo kupili, ono što je najbitnije da vam kažem. Znači $5.130 za materijal. Opet sam se poslužila ChatGPT-em i ukucala cenu instalacije laminata za kuću od toliko i toliko. Opet sam stavila manju kvadraturu i naglasila sam bez tranzicija i da treba da se stavlja ta ispod laminata postava. Izašlo bi nas cena ruku majstora između $3.500 i $8.700. U zavisnosti. Sad zavisi da li je pod jednak, nije jednak, da li se izjednačava i ostalo, ali recimo, ajde da kažemo opet i $3.500 ovu najnižu cenu. Ono što ću da dodam na ovu cenu, znači što ne ulazi u ovu cenu, a naplaćuje se, to je, vidjeli ste da smo imali one tepihe od zida do zida, koje Sloba uklonio sam za nekih možda nepunih 2 sata i izneo. Oni naplaćuju između $1 i $3 po tom square feetu. Uglavnom, a mi imamo recimo, ja sam ukucala 1500 square feeta, znači to bi bilo između $1.500 do $4.500, ali kažemo 1.500, ajde, baš i mnogo. Jedni problem je lako je ukloniti tepihe, ali gde su tepisi uz zid ide kao neki, ja sam to zvala češljić, to su lajsnice koji imaju ekserčiće koji drže taj tepih da se ne pomera. To sam ja skidala, ja mislim 2 dana, ruke su mi otpale dok to izvalite i uklonite i eksere i sve što ostaje za tim i što i razumem da naplaćuju toliko. Tako da bi nas, znači, recimo, skidanje tepiha i instalacija, da tako kažem, laminata izašla, da kažem, najmanje $5.000. Evo, upisat ću ovde $5.000. To je sigurno koliko smo uštedili. Znači, opet, 1 mesec Sloba i ja da radimo za majstore. Tu, znači, dolazimo do uštede od $10.000. To je najniža ušteda koju od 10 i do $20.000. Ali ja kažem, ajde, nek je ova najniža, da smo uzeli najjeftinije radnike, uštedeli bi $10.000. Što onda možemo da uporedimo zašto smo mi uštedeli taj novac. Sad opet kao uštedeo si, pa jesi neki način uštedeo. Opet ću se spominjati verovatno kroz ceo video naše prošle videe. Videli ste od Bele tehnike šta smo uzeli, to jest od kućnih aparata, frižider, šporet, mašina za suđe, mašina za veš, sušač. I ja mislim da je to to. Tih 5 stvari nas je izašlo oko $6.600, ali od toga ćemo da oduzmemo $5.000, jer opet ko je gledao naš video dok smo čekali ovu kuću 6 meseci i onda smo malo pregovarali sa vlasnicima kući da nam oni u znak dobre volje i to što smo mi istrajali da budemo sa njima i sačekamo da podstanari izađu, da prođe ceo taj proces i sa sudom i sa svim. Izašli su nam u susret i dali su nam $5.000. Tako da ćemo reći da smo na Belu tehniku potrošili $1.600. Jer 6 i 6, oduzmemo ovih 5 što smo mi rekli njima, jer je kuća dolazila bez Bele tehnike. Mi smo rekli, eto, kao znak dobre volje i zato što nema te Bele tehnike, da nam daju $5.000. Oni su prihvatili, zahvalili se, stvarno su ljubazni ljudi bili, ali mi smo ih i čekali i prošli kroz svašta nešto sa njima. Tako da smo, eto, za Belu tehniku dali $1.600. Ovde sam preskočila, moram da vidim samo gde sam, napisala sam od alata šta smo kupovali. Što se tiče podova, kupili smo onaj pištolj što puca one eksere, da bi pričvrstili te lajsnice, da ne lepimo ili kako god već da uradimo kako treba se uđe. On je koštao $250. I još je Slobo za $400 uzeo set alata
Tu je dobio bušilicu, onu, kako se to zove, udarnu bušilicu, ja mislim da se to zove Hilti, moj tata je zvao Hilti. Dobio je tu testeru, cirkularnu, neku lampu i ne znam šta je još dobio u tom. Pet znam da ima alata i 2 baterije. To je platio $400. Znači, za taj neki alat smo potrošili $650, ali nije to samo sad, postavili smo podove i to sad leži. Kao što i sami znate da idemo mi i da radimo i sa strane ljudima koji ne rade sebi, koji ne znaju i ne usuđuju se da rade, onda mi idemo njima i pomognemo, ali svakako uvek taj neki alat treba imati. Tako da smo za alat potrošili $650. Što ću napisati, evo ovde recimo. Vidite da se nisam spremila do kraja za video. I onda dolazimo isto do još jedne velike stavke gde smo trošili novac, a to je nameštaj. Od nameštaja smo uzeli ugaonu garnituru koja još nije stigla, treba da dođe u početkom avgusta, evo nadamo se, bliži se, ali nam je Teodora još u dnevnoj sobi. Znači, ugaonu garnituru, stočić za dnevnu sobu koji još nismo sklopili, on je tu, dole je u podrumu, ali šta ću da ga sklapam, em je Teodora spava u dnevnoj sobi, em još nije stigla ugaona, tako da nećemo još, eto to nas čeka sklapanje, neko zajedno još ćemo imati. Znači, stočić za dnevnu sobu, bračni krevet, onu veliku komodu ili ti dreser, koji će naravno naći svoje mesto, pa da u ovolikoj kući ne nađe mesto, stvarno je bilo glupo. U krajnjem slučaju odneću podstanarima, nebitno. Kad kažem bračni krevet, mislim samo na onaj ram, da tako kažem, da to izgleda lepše. Uzela sam, da se setim šta smo još uzeli. Dobro, tepih smo vratili. Da, sto i stolice. I onda smo u Ikeji uzeli, videli ste u nekim od zadnjih videa, novi dreser, žute boje i 2 ona noćna stočića ili noćni ormarići, kako god da se zove. Na sve to smo potrošili $8.500. Ja mislim da nisam ništa propustila, nisam sigurna, ali nema veze. Svakako znate sve šta imamo, samo niste vidjeli eto taj stočić za dnevnu sobu i ugaonu garnituru koja još nije došla. Tako da idem da saberem koliko smo novaca potrošili i koliko smo uštedeli. Evo nas, suma sumarum, malo sam izračunala i sad ću vam reći do koje sam cifre došla. Što se tiče podova, materijal je 5.130. Alat je 650. Pa da, nismo još nešto kupovali, da ne računam sad kosilicu da smo kupili, imamo merdevine smo uzeli i tako, ali to nisam računala. To recimo više spada u ovaj drugi biznis, tako da neću da svrstam u ovo. Stvarno je ovo minimalno. Ima tu još sića koje se nakupe, pa sigurno i do $500 koje sam preskočila, ali neka bude. Laminat i sve što ide 5.130. Alat 650. Za materijale za krečenje smo potrošili $1.700. Za belu tehniku 6.600, ali skidamo 5.000, to je znači 1.600. I za nameštaj 8.500, što dolađe do iznosa $17.580. Rekli smo da bi krečenje izašlo između 5.500 i 8.300 i da bi instalacija laminata sa uklanjanjem starih tepiha koje imamo i svime što i pripremu za laminat izašlo između, pa ovde piše, ja sam napisala 5.000 najjeftinije. Između 3.500 i 8.700 i onda se doda još uklanjanje tepiha koji je između 1.000 i 1.000, boga mi 1.500 i više dolara. To sam napisala kao 10.000 da je sve ukupno. Pa mogu vam reći da recimo samim tim što smo mi sve radili sami, uštedeli da uzmemo sve što nam ostalo treba. Nameštaj, belu tehniku, alate i ostalo što smo sve uzimali. Tako da mislim da se isplati da sam radiš, kažem, ukoliko baš smeš. Mislim da svako može da proba. Pa jednu sobu kreneš da krečiš, pa ne ide polako. Naučit ćeš, jednu zezneš, pa ćeš da se vratiš posle da je ispravljaš. Ali mislim da može da se nauči. Daleko od toga, cenim svakako
svaki posao koji ljudi rade i ja znam kad smo laminac stavljali da su me kolena bolela i bila upaljena narednih, ne znam, tipa 15 dana. Kad smo krečili i sve ostalo ruke, mislim, stvarno ne osuđujem nikog, mislim, ne osuđujem, nego svako treba da traži za svoj posao onoliko para koliko treba, koliko misli da treba, zato što nijedan posao nije lak. Da bi bilo lakše da smo nekog unajmili, da mi to kažemo uradi to i to i mi uđemo u kuću za 2 nedelje spremnu, bilo bi super, ali mi je opet, ja kažem, znate da ja volim da radim i da volim da se okrenem iza sebe i da vidim šta smo uradili i stvorili, nego da mi je baš sve na gotovo. Ne znam zašto, možda sam malo luda, volim da se pomučim i da onda još više uživam u tome. Tako da mislim, samim tim što smo mi sami sve radili, da smo uštedili novac i više nego, znači što smo sve kupili i još nam je i ostalo, da kažemo. Nije tu ništa ostalo, nije se tu, da kažemo, uštedelo, sad ti imaš novca na gomili, ali jednostavno nije otišlo iz džepa. Otišlo je tu na neke druge stvari, da li su bile neophodne ili nisu, pa nisu bile neophodne. Mogli smo da živimo i bez tih nekih stvari kao što smo i do sad, ali eto, bilo je vreme i da se ubace neke nove stvari i da se tako živi, što se kaže. Ništa, drugari, to vam je računica suma sumarum. Mislila sam da će biti veće, ali dobro. Pa nije malo, eto. Da li smo sve ovo platili kao kešom iz džepa? Neke stvari jesmo, neke nismo. Neki su, znači, na kreditne kartice, neki nisu. Pa eto, ko preživi pričat će, radi se, mora da se radi i da se plaća. Ne kukamo na Kanadu, eto, uspeli smo da priuštimo sebi kako tako. Da li bi u nekim drugim zemljama uopšte imali toliko kreditne sposobnosti da uzmete sve ovo i da završite ili ne, ne znam, to možete eto da pišete u komentarima. Ali eto, mi guramo polako kako znamo i umemo, pa vidjet ćemo dok ćemo da stignemo, a vi ćete sve to da pratite. Do nekih novih avantura, računa, svođenje računa, sabiranje, oduzimanja, ostajte dobro i vidimo se. Ćao!